На улици. Izvinite, kako mogu da stignem do Kalemegdana? To je ovom ulicom, pravo. Kod semafora treba da skrenete levo i da pređete ulicu. Tu je veliki trg. Znam, to je Trg Republike. Desno je Narodno pozorište, a levo Narodni muzej. Tačno, vi ste stranac. Reklo bi se da već poznajete grad. Da, poznajem neke kvartove, ali ne znam kako da dođem do ulaza u park. Od pozorišta treba nastaviti pravo i stići ćete do glavne staze. Ona vodi prema tvrđavi. Danas je nedelja i mnogo Beograđana ide ka zidinama. Od ozgo ćete vidjeti ušće Save u Dunav. Hvala, gospođo, i doviđenja. Doviđenja i prijatna šetnja Kalemegdanom. Danas ne mogu da idem na fakultet. Ja. Da li možemo da skrenemo levo? Mi. Kako mogu da stignu do Kalemegdana? Oni. Sada možete da pređete ulicu. Vi.